koliko ljudi nam živi od Loznice do Bajine Bašte, ali da stvarno prenoće, tu nema više od 105-110 hiljada ljudi. A samo razmislite, hoće li da ostaju i dalje kada nemaju posla ili imaju manje posla i koliko će ljudi da dođe ako im je prosečna plata za 2000 zaposlenih, ne prosečna, već minimalna plata 1000 evra. Šta bi samo u tom slučaju to značilo, da ne pričam kakav je to uticaj na bruto domaći proizvod Srbije, da bi jedna Loznica imala 40 ili 50 miliona ili 100 miliona evra veći budžet, mogla bukvalno da idu da bacaju pare po ulici. Neka ljudi razmisle, neka vlada razmisli, ali naravno mi o tome večeras nećemo da govorimo. Ali mi imamo i nove rudnike zlata.